A mor skočit na u bazen. Na glavu, na suho. Da odmah odati, jel? Nemoj, pola sada, čuješ li? A nego šta mi ti bolje? Nemoj, ne. Hoću ustati, hoću počet. Ka? Kolut i sto. Ja. Još malo. E tu. E tu startaš. Iz čučnja ustani. Ja. Ja, aj, namaž se. I startaj. Dio scene, jes. Sve je super, bolo. Ali i njoj je dobro što se smije, kontaš. To je sve dio scene. Ajde, maska. Tan taran Vidite ove pozadinske ekipe. Jo, stvari, brate, može. Jo, jes dobro, je, ostav tu, am plesat. Samo... Sis se, sis. A ne mogu odadit, pa manj. Od kost, nikam. Što niste rekli ovom? Ovo je zavet prošlo. Aj! Ne ubijajte ljubav, nemojte, nojte. Nemoj ovo staviti.